Počeo je prolećni festival matematike u Novom Sadu, a domaćini su do sada organizovali brojne zanimljive i edukativne sadržaje. Cilj je da se ova prirodna nauka približi mladima i predstavi u novom svetlu. Na koji način i šta nas to očekuje narednih dana, proverava naša dežurna ekipa. Dunja, kakav je program pred nama? Da, pa matematika može biti veoma zabavna. U prilog tome govori i sadržaj koji se realizuje u okviru prolećnog festivala matematike. A o kakvom je zapravo program u reči ovoga jutra, za početak reći će nam profesor Prirodno-matematičkog fakulteta Samir Zahirović. Dobro jutro vam želim, predsjednik. Dobro jutro. Hajde da krenemo zapravo od programa koji će se realizovati u narednom periodu, a kasnije ćemo obuhvatiti i ono što je određeno zapravo do sada. U narednom periodu ovako imamo i nešto što je za studente, i nešto što je za đake, i nešto što je za nastavnike. Naprimjer, jedan od dana u sredu, Grujin, načelnik školske uprave. Dobro. Da, dobro. U svakom slučaju, on će držati... Predavanje, kako držati čas matematike, tako da to će biti korisno i za nastavnike srednjih škola, osnovnih škola, moći će da imaju i interakciju sa njim, da se vodi diskusija, to očekujem da će biti za nastavnike veoma zanimljivo. Sa druge strane, bit će mnogo sadržaja za učenike, pa sad imaće nekoliko naučno-popularnih predavanja. Nenad Teofanov, on će u ponedeljak imati predavanje Da li biste odbili Knejovu nagradu, što je poznata stvar u matematici. Takođe, profesor Aleksandar Pavlović, on će imati u petak predavanje Da li ChatGPT zna matematiku, što opet nešto što ja očekujem. Zna matematiku? Kako kada? Zavisi kako mu se postavi pitanje, ali mnogo toga zna i napreduje, to jeste. A koliko zna, ja pretpostavljam gde pravi greške, ja mislim da će te greške loviti profesor Pavlović i tako. E sad, u petak, osim toga, ceo petak, u stvari, bit će posvećen đacima. Pre njegovog predavanja bit će matematički podijum mladih, pa u stvari i ceo taj dan. Đaci, oni su pisali radove na razne teme iz matematike, pa će oni izlagati to što su pisali. Posle toga đaci dobijaju, znači, takmičari srednjih škola, oni koji su bili najuspešniji iz Južnobačkog okruga, njima dodeljujemo nagrade. Četvrtak će biti interesantan, ja mislim, pa i za studente, a i za one đake koji razmišljaju da upišu primenjenu matematiku. Znači, dan posvećen baš primenjenoj matematici. Dolazi će nam gosti iz Milenijum osiguranja, iz DDR-a, iz Republičkog zavoda za statistiku. Lepo stvar je svakako da na ovaj način i u okviru ovog festivala i motivišete mlade ljude da zapravo se upoznaju sa prirodnim naukama. Da li mislite, s obzirom na to da ovo nije prvi put da organizujete ovaj festival, da li mislite da je ovo pravi način zapravo da se oni na neki način prvi put upoznaju sa matematikom kada govorimo o srednjoškolcima? Ja mislim da jeste. Posebno ovaj matematički podijum mladih koji mi organizujemo, oni imaju priliku prvo, u saradnji sa svojim nastavnikom koji ih mentoriše, oni mogu da uđu u neku temu, da sami istražuju, da ih profesor usmeri, zatim mogu pred svima da to izlažu naknadno i da diskutuju, pa sad da li međusobno i sa nekim od kolega ovde na fakultetu. Tako da, da su svakako zanimljivi dani pred nama, ali proverit ćemo i šta se to dešavalo prošle nedelje. Sa nama je ovoga jutra i Ana Slivkova, vanredna profesorka Prirodno-matematičkog fakulteta. Dobro jutro i vama želim. Dobro jutro. Evo sada smo već obuhvatili onaj deo koji će se realizovati u nekom narednom periodu, u narednim nedeljama, pa voljela bih da nam kažete šta je do sada odrađeno i kako su mladi reagovali. Do sada počelo je u sredu ova naša manifestacija i u sredu smo imali samo jedno predavanje. To je bilo predavanje profesorice Mirjane Ivanović sa našeg departmana. I ona je držala predavanje koje se nazivalo veštačka inteligencija, dakle primjena veštačke inteligencije u medicini, što je bilo vrlo zanimljivo i bilo je dosta posećeno. Bilo je i lekara i matematičara i informatičara u publici. Tako da bilo je zanimljivo čuti kako to zapravo matematičke tehnike se koriste u informatici da bi se to zapravo primenilo u medicini, bilo korisno na neki način svima nama. I ono što hoću da napomenem da su sva ova predavanja tokom cele manifestacije otvorena za sve, svi mogu da dođu. Uvek je prilagođeno tako da mogu
ispratiti bar deo oni koji nisu previše upućeni u matematiku, tako da mogu svi da isprate. Da, dobra stvar je svakako da evo sada nam uskoro stiže i jun, prijemni ispiti. Da li ste možda nekako upravo gledali da to bude period pred prijemne ispite, nekako da se i mladi motivišu i možda odaberu upravo matematiku kao svoj poziv? Pa da, naravno. Dakle, uvek se trudimo da popularizujemo matematiku što je više moguće, a takođe mogu da napomenem da se svake godine i održava besplatna priprema za prijemne fakultete, za prijemne ispite na fakultet iz matematike, tako da i to je jedan način kako studenti, u stvari učenici, mogu da se pripreme za... Koliko su danas mladi zainteresovani za matematiku? Pa danas nekako interesovanje malo opada, generalno je tako stanje u nauci da više decu interesuje IT nego bazične nauke. To je... Ali vi upravo kroz festival pokazujete zapravo da je matematika uključena i u neke mnoge druge grane. Naravno, da. To je jedan od tih ciljeva, jeste da pokažemo ljudima da ima nade za matematiku i van same nauke, da u privredi, kao što imamo onaj dan u četvrtak. Dakle, tu nam dolaze tradicionalno svake godine kad imamo prolećni festival, imamo i ljude iz privrede koji dođu, tako da imamo iz osiguranja, iz banaka. Prošle godine smo imali iz kladionica, tako da stvarno raznolike oblasti gde matematičari jesu potrebni, a u stvari nije ni toliko vidljivo koliko su oni potrebni. Ono što je zanimljivo meni lično, a pričali smo pre samog uključenja, jeste da imate jedan dan koji je zapravo posvećen takmičenju profesora i studenta, je li tako? Tako je. Dakle, četvrtak uveče je rezervisan za kvizomat. To je pub kviz koji se održava u Bezi na Štrandu. Dakle, to je lepo druženje, pre svega. Bude lepo druženje. To je otvoreno, naravno, za sve, ali često se dešava da se prijavljuju ekipe i studenta i ekipe profesora, pa se malo nadmećemo i bude. I ko pobeđuje? Pa kako kad? Kako kad, da. Bude da se i studenti dobro pokažu, ali to je svakako i uspeh za profesore. Jeste, uspeh i za profesora, ali prvenstveno da se družimo, da vidimo da smo svi ljudi, a nismo svi ozbiljni i strogi. Kažite nam, gde mladi mogu da se informišu i pronađu detaljan sadržaj koji se realizuje u narednom periodu? Detaljan sadržaj se nalazi na sajtu Društva matematičara Novog Sada. Tu redovno updateujemo informacije ako se nešto slučajno promeni. I takođe i na Facebook stranici, čini mi se i na Instagramu sad. I do kada traje festival? Festival se završava narednog petka, dakle 24. maja. Hvala vam puno na svim informacijama koje ste podelili sa nama ovoga jutra. Eto, dakle, poštovani gledalci, kao što smo i čuli, prolećni festival matematike trajaće do sledećeg petka, odnosno do 24. maja. Čuli smo kakav nas to program očekuje i na koji način će zapravo mladi imati priliku da se uključe i upoznaju se sa matematikom, a svakako detaljan program i sadržaj možete proveriti na sajtu i Facebook stranici Društva matematičara Novog Sada. Toliko. Hvala Dunji.